Ovo su još jedne vaše istinite priče. Priča koja sledi stigla nam je iz Republike Srpske, mesto koje se zove Kalinovik. A priča glasi: jedne noći oko 1 sat posle ponoći, moji prijatelji i ja smo bili na jednom rezervaru i pričali priče iz detinjstva. Pošto je Kalinovik malo mesto, u njemu se nalazi i mala pravoslavna crkva koja je sa svih strana osvetljena. Tako dok smo pričali, čuli smo neko vrištanje koje je zvučalo jako čudno, nalik na zavijanje vukova i plača bebe, i koje je dolazilo sa mesta na kom se nalazila crkva. Okrenuli smo se i ugledali nešto iza grma, ali nismo to jasno videli, pa smo odlučili da dođemo do crkve i vidimo šta je to. Kada smo došli, to zavijanje se nije čulo. Moj prijatelj je krenuo da vidi ima li ičega iza grma. I odjednom se čuo taj užasan krik. I svi smo se razbežali. Te noći sam imao užasnu noćnu moru. Sanjao sam neko čudno dlakavo stvorenje koje je prvobitno bilo u mraku, a kasnije mi se sve više približavalo i konačno skočilo na mene. Počelo da vrišti i da me davi. Osjećao sam da me nešto guši, sve dok i ja nisam vrisnuo i probudio se. Bio sam sav mokar od znoja i nisam znao šta me je snašlo. Cijele noći nisam mogao da zaspim i kada je svanulo, ustao sam i otišao u WC. Kada sam se oglednuo u ogledalo, video sam modrice po vratu, valjda od davljenja. Kasnije kada sam izašao napolje, ispričao sam to svojim drugovima koji su bili zaprepašćeni, jer su oni ispričali da su sanjali nešto slično, skoro isto. Više nikada nismo prilazili crkvi posle ponoći. A šta vi mislite o ovoj priči? Koliko je ona zapravo istinita? Ja sam Nenada, do sledeće priče, srdečan pozdrav!